Piroćanci zovu, moram da budem iskren da mnogi od njih negoduju. Tako da, evo da napravimo neki presek kakvo je trenutno stanje. Odnosno, kakav ste uvid imali? Tako je, upravo to, pre nekih, pa bezmalo, 25 dana je izvršeno merenje u gradu Pirotu i sve od strane kompanije Minus Šreder, njihovih elektroinženjera, stručnjaka sa sertifikovanim i baždarenim uređajima. Ja sam upravo danas dobio kako se zove rezultate tog merenja i upravo ću ih danas poslati zvanično naravno i za grad Pirot. Ono što sam mogu i podeliti s vama, naravno ovi rezultati koje smo dobili ticali su se merenja, da kažem, na tim nekim putevima, odnosno na ulicama gde smo dobijali prijave od strane grada i naravno građana i nezadovoljstvo njihovo koje je bilo istaknuto prvenstveno grado, samim tim posle i nama, tako da su ekipe izašle i radile uviđe i vršile merenja u nekih 7-8 ulica, kako u gradu Pirotu, tako i u okolnim mestima i sve rezultati, odnosno fotometrijski proračuni koje smo dobili i sve pokazuju da je po kategorizaciji puta osvetljenost više nego dobro, odnosno da u 10 u ulicama u kojima je zahtev po kategorizaciji koje su date od M3, M4, M5, je neki zahtev bio nekih 10 luksa, negde manje, negde više, uglavnom dobijeni su rezultati merenja od 15 do 20 luksa. Tako da zvanično smo i sve to dobili od strane kompanije Miloš Veder, to smo takođe poslali i gradu ESA. Ono što je jako bitno napomenuti jeste da su ova merenja rađena na osnovu kategorizacije puta i odnosno kako je to bilo postavljeno u samom tenderu, u samom javnoj nabavci, na osnovu čega smo mi radili nabavku svetiljki. E sad, ono što je došlo do nekog razmimoilaženja i do posebne napomene od kompanije Miloš Šreder jeste da je kategorija puta, odnosno saobraćajnice, samo da budem precizan, u ulici Nikole Pašića promašena, odnosno samim tim nije zadovoljavajuće osvetljenje, jer je data kategorizacija puta M3, na osnovu toga rezultati merenja su zadovoljavajuće, ali činjenica da ulica bi trebala da ima neku drugu klasifikaciju, odnosno se klasifikuje u puteve M2, odnosno da ima bolji, jači, veći osvetljaj. Kompanija je takođe Miloš Šreder dostavila i neki njihov predlog zamene, odnosno šta bi to bilo, da kažem, adekvatno od osvetljenja, odnosno koja bi svetiljka bila adekvatna kako bi se naravno postigao neki osvetljaj zahtevan ukoliko dođe do promene kategorizacije puta, ukoliko dođe ta ulica na kategoriju M2. To je, kažem, problem, jer iz razloga ta ulica, znate i sami, da je i široka i trotoari i s jedne i s druge strane, a da su svetiljke postavljene samo sa jedne strane, odnosno stubovi javne rasvete postoje samo sa jedne strane i potrebno je, znači, samo s jedne strane dobiti adekvatan osvetljaj te ulice. Moram da vam kažem samo da je to jedna od glavnih ulica i tu da Piroćanci reaguju kad vide da je u glavnoj ulici tako kako li je, ili u jednoj od glavnih ulica, kako li u onim drugim ulicama. Ajde, nastavite vi još vaše ono što imate, pa ću vas pitati. Moje neke preliminarne odvaje, kako se zove, zahtjev je odmah bio naravno da se obiđe taj teren, da se identifikuje koliki je broj tih rasvetnih tela koji je potrebno, da kažem, zameniti i promeniti kategorizaciju puta. Došlo je do neke cifre od 88 svetiljki da je bilo potrebno da se, da kažem, promeni cela ta ulica i sve. E sad, ja ću koliko već u petak, ako ne u četvrtak, sam onda sigurno u petak, u svakom slučaju do kraja ove nedelje biti jedan dan u Pirotu, gde ćemo imati sastanak sa gradom i sve i da sednemo i da probamo da nađemo rešenje za ovaj problem, da li ćemo pojačavati, odnosno dodavati svetiljke ili ćemo menjati, da kažem, jačinu ovih, odnosno ostavljati isto, vidjet ćemo, možda ćemo čak i možda morati da postavimo neki uzorak kako bi videli jednostavno da li bi to neko rešenje koje smo u tom momentu dogovorimo, da li će biti adekvatno, da li ćemo dobiti dobro osvetljenje.